Tu gledamo sljedeći klip. Next the clip. Sad smo pričali ovdje s njim. Šta ti kaže? A, čovjek te voli iskreno. Aha. Čovjek te voli iskreno. Jel se ti plakao? Nisam, nego ne. Hoćeš li kako? Nisam da budem, da se ja tu, da budem... Da, hvala. Šta ti kaže? Pa ništa, čovjek voli sve, kaže da se ne kaže za ništa što uradio, da sve isto opet uradio. Pa i ti bi sve isto. Ja ne bi ništa isto. Dobro, kreću priču. Šta si im uradila, objasni mi, kako ih tako izludiš? Zola, vi, no, ne može doći sebi, Zola. Ja, zašto? Neću priču, majte. Ozbiljno. Šta kažeš, čovjek? Pa ništa, popričaj s njim i izgled odnose, ja, pored mene spavat nećeš, ja se miru s tobom neću, to da znaš. Pa nije, ja s tobom neću da se mirim. Pa što onda govoriš da spavaš pored mene? Pa hoću da spavam, pa ne možeš spavat. Hoću. Ne možeš. Hoću. Hoću da spavam pored mene. Ne možeš spavat, zato što ne mogu izdržati da ti spavaš pored mene. Što? Pa zato što ne mogu, nenormalno je. Bićemo drugovi. Možemo mi drugo biti da ti ne spavaš pod mene. Moram zbog noge. Ne moraš. Moram. Zbog noge moram. Znaš da te čovjek voli iskreno? A šta ti sam da iskreno volao? Kažem ti da te on voli iskreno. Što? Ja pričam ti o sebi uopšte. Šta ti to znači? Pa kažem da se... Vidiš da možda nije folirant nikakav. To je dobro. Ja volim iskreno tebe. Može. A sa mnom nemaš budućnost. Znam. Znaš da se sa mnom kako ti? Znam. Ali te volim.